Da, ovo jutro postaje baš lepo jer nam je gostima lepa žena, mislim što je i logično. Vokalna solistkinja, profesorka solfeđa i muzičke kulture. Pored toga što je fantastično peva, može i da zasvira i to harmoniku, a boga mi i klavir. Veliki humanitarac i žena koja se ne zaklinje na ljubav, dragi naši, s nama ovog jutra Aleksandra. Dobro jutro. Evo stigla nam je Aleksandra, kuka malo, rano joj ovo. Kuka mnogo. Kuka mnogo, ali dođe. Ali dobro, ali razveselili smo se već, sve je pod kontrolom. Znaš kako lepo je kad se od ujutro prave planovi za nove karijere, nove profesije životne. Odlučili smo naravno da dragu kolegu ubacimo u pevačke vode, jer zašto ne bi? Nemoj sad da se stidiš. U emisiju nikad nije kasno. Nemoj biti skroman, naravno. Nikad nije kasno. Ja ću te ubacim. Naravno, ti me samo poguraj do finala, ja ću poslije se snađem. Nije frk, hvala. To je to. Hvala i na tome. To ti kažeš. Ako ništa, možeš da se pojavljuješ kao voditelj. Ne. Voditelj. To je Sergej poželeo. Znaš da je Sergej poželeo njega za voditelja na početku koncerta da najavi ovako sa svojim najavama. Da ti kažem, tako može i kod tebe da teskari. Pa može. Kod Aleks ću da se pojavim kao baletan u nekim gotivnim helankama, molim. U gotivnim, pa kako drugačije. Molim te, sad me vrećaš. Aleksandar, do kraja godine imaš zakazanih još 14 koncerata, to je minimum jedno 28 modnih kombinacija. Što je najveći problem ujedno u ovom poslu. Znači, mislim da je čoveku, to jest ženi, mnogo lakše da peva i da putuje i da se drnda i da vamo tamo, osim da vidi šta će obući. To je ogroman problem. Pogotovo kad putuješ po regionu, šminka, frizura, garderoba, to je, brate. Ne znam koliko je to sati sve pevanja, proba i ostalog, ali... Dobro, pa tonska i to oduži se to na ceo dan. Znaš, to sad ljudi misle kao došao sam sat vremena, pa to je to. Kad si već našla meni ovaj novi angažman, evo i za nju ima šminkerka, možete šminka imati na celoj turneji. Pa mi smo drugari 20 godina. Kad si objavila da imaš 16 koncerta na Instagramu, Vlado Georgijev je prvi komentarisao tvoj post i rekao imaš 500 evra do prvog. Ali mu nisi baš nešto odgovorila, neki smajlici mu opalila samo. Zvala sam ga. I? Šta radiš? Eko, šta pišeš, bro? Neću reći šta je rekao. Ali interesantno, pa on uvek tako nešto zna da lupi u pravom trenutku. Pa dobro, duhovit je. Duhovit je, kako nije, pa volim. Ti rekao gdje si kralju kad si se javila. Joj, pusti, show imam. Dobro, volim Vlada baš. Šta ima kod vas? Kod nas, pa evo, vidiš, nešto do prvog ili? Izdržat ćemo. Znamo kome da se obratimo. Stisnemo se, gospođe i ja, pa razdelimo i tako. Bude. A celu turneju si počela spektakularnim koncertom već u Sava centru. Ti si osjetila tu energiju pre svih. Ja sam videla, nisam bila, ali sam videla da je prelepo, romantično, ti si izgledala vrhunski. Hvala ti. Publika je bila prezadovoljna, to se delilo na svim mrežama. Jeste, baš sam zadovoljna i prezadovoljna, mnogo je lepo bilo. Super atmosfera, nekako bilo preemotivno, mada je uvek, ne mogu da kažem, emotivno na mojim koncertima, ljudi vole zato što dođu baš zbog toga, znači dolaze ljudi koji baš vole moju muziku, ali nekako je ovog puta bilo baš preemotivno, bilo je divnih kolega mojih u publici. Na kraju smo svi malo, što kaže, postali preemotivni, da, mislim, plakali su ljudi u publici, baš su plakali dosta, i bilo mi onako u prvom trenutku čudno, ali posle to nekako ponese i šta ja znam, lepa atmosfera, ne svakidašnja. Tako da, eto, radujem se i tom 30. novembru, u tom drugom Sava centru. Da, to je novi termin, zakazala si. Novi termin jeste, tako da ljudi mogu preko Tiketsa uzeti svoje karte, ko nije uzeo već. Bilo je mnogo lepo. Tipuješ da će bude slično, da? Da, jednako čaroban. Pa biće, pa naravno radimo ga isto, radimo sad sve koncerte koji idu, radimo isto, naravno. Dobro, na tom koncertu u Sava centru što je bio pre jedno, koliko je prošlo? Pa ne znam koliko je 20 dana, mjesec dana prošlo. Da, nema, 11. oktobra. Tad si prvi put i otpevala publici novu pesmu. Jeste, tad je pušten spot premijerno, jeste, završili su moji Nemanja i Peja iz NN Media, radili su spot i onda smo odlučili da to premijerno pustimo na koncertu. Vidim da se ljudima to mnogo dopalo, vidim da su mnogo lepe i reakcije na pesmu.
Bili smo nešto i u Ti trendingu, to to je sad osjetiš mnogo dok pevaš, bitno. ti to vidiš, jel? Kažu pevač, bar Sergej, kaže vidi svaku facu, vidi svaki... Kako da ne? Sve vidi, kako da ne? emociju. Pa vidiš da Znaš kaže šta? da je videla publiku Vidi se. kako plače, pa su Naravno, ali znaš šta, uznemirila. to ti je najlepše u ovom poslu, barem meni, otkud znam kako drugi razmišljaju. Zašto mi volimo te sale koje su malo intimnije, znaš, drugačije je to kad je Ti arena. vidiš kako ljudi Ti vidiš reaguju. ljude, da, vidiš te, pogotovo vidiš te prve redove, koji su malo bliže i ako ti je bitno, ako ti je stalo do toga da ljudima bude lepo, ti ćeš pratiti njihove izraze lica, jer ćeš vidjeti da li im je baš nešto po volji što si otpevao ili u tom trenutku neku šalu napravio ili ne. Kad pratiš publiku, mnogo lepše teče koncert i njima bude lepši i tebi bude lepše. A i Kako tebi je ona lakše reagovala kad- na ovu naravno. novu pesmu? Baš to lepo, baš predivno. Lepo. Da. Beograd, Niš, Čačak, Novi Sad pred tobom. Jeste. Ne, Novi Sad je trebalo da imamo. Bude, ali je otkazan sad. Nije nažalost, nego naravno, normalno je, Da. s obzirom da se desila tako velika tragedija u Novom Sadu i eto, mislim da novi termin čak ne možemo ni dobiti, tako sam nešto dobila informaciju, tako da verovatno neće ni biti koncerta u Novom Sadu, u Srpskom Novom pozorištu. Vidjet ćemo šta ćemo, naravno ljudi mogu refundirati taj svoj novac preko SNP-a. A što se tiče ostalih koncerata, imamo Niš, naravno. Evo imaš baš pozdrav od Borke Arsenović iz Niša. Sad hoću da je... Kaže za hvala. najdivniju Pročitam. pevačicu. Hvala puno, Malo je vidimo se reći u da je Nišu. obožavam. Pa bilo nam je divno u Nišu, leto smo imali sa njihovim revijskim orkestrom sam imala koncert, bilo je prelepo na letnjoj pozornici gore, jako je bila kiša, ljudi su onako u onoj bari, u onoj vodi sedeli. Zahvalna sam na tome, stvarno su pokazali da im je da su željeli nekih dobrih koncerta, dobre muzike. Tako se radujem i Nišu i Vršcu, to je 12. i 14. decembar u Srbiji. To je to što imamo. Baš si lepo rasporedila. Pa šta da radim tako. Ozbiljno. Kad kažemo Aleksandar Radović, pored toga što glas, naravno emocija i vrhunske pesme, druga asocijacija, ne možemo da zaboravimo Gornju i Donju Lagu. Pa dobro. Jel' tako? Pa I to što si bila žiri u nekim najvećim takmičenjima muzičkim i sad sa ove distance, ako možeš da vratiš vreme, da li bi ponovo odradila takav neki angažman, taj posao ili bi nešto drugačije? Prvi glas Srbije uvek. Uvek, to je i kažem, to ti je leglo. To mi je tako leglo, to je fantastičan show, tu se akcenat stavlja na show, ali na jedan fini, kulturan, zabavan način. Svi koji su se bavili tim muzičkim showom su bili, naravno bili su stranci uglavnom, zato je i funkcionisalo. Jednostavno su svako radio svoj posao, to je perfektno funkcionisalo, akcent je bio na kandidatima, na mladim pevačima, na mladim nadama koji su evo sada i napravili neke svoje karijere. I Nevena Božović i Sara već imaju svoje karijere, onako da kažem, idu su ozbiljne. I naravno i takmičari pre njih u prethodnim sezonama, tako da tu bih se uvek vratila zato što je to prosto fantastičan show. Ovo ostalo naravno nije ni blizu tome. A da li bi isto bila toliko oštra, da kažem objektivna, pravična, ili bi opet bila malo možda fleksibilnija? Da. Mislim da bi bila samo malo zabavnija. Zabavnija nego što sam bila, mislim bila bi opuštenija. Naravno ne možeš čovjek pobeći. Ne, ti si uvijek govorila ono što misliš, svidjelo se to nekome ili ne? Pa mislim da to je meni, ne samo, meni je to neka vodilja u životu, ne želim nikoga da uvredim, niti nikoga, baš nikog na ovom svijetu ne želim ni da uvredim, ni da ponizim i da ga nešto postavljam ja na mesto, to je toliko bedno i jadno, ne bi nikad nikom to uradila, ali hoću da kažem, ako sam već pozvana da kažem šta mislim o nečemu, o nečijem pevanju, ja ću reći samo svoje mišljenje, to ne znači da je ono tačno. To je samo moje mišljenje. Ali ako neko ima integritet i da uopšte da izrazi, da kaže, to si ti. Pa okej, ali kažem, ako će neko da to prihvati, super, ako ne, bože moj, toliko drugih mišljenja na svijetu postoji, kao kod lekara, ti mi kažeš imam ovo, okej, pitaću još nekog. Drugo mišljenje tražiš, naravno. Da. Ja moram samo da ti kažem nešto, juče sam prokomentarisala. Htjela sam da ti postavim pitanje koliko spavaš, šta jedeš, gde se kupaš, čime se hraniš kad tako izgledaš nikad bolje, i ovdje su mi rekli ajde nemoj molim te nemoj to da je pitaš kao šta sad shvatit će to kao šliht neki. Ja kažem ljudi, ja tu ženu znam 20 godina, znači kada je imala onu plavu paž frizuru, kada je bila i mnogo više kilograma, rekao ona izgleda sada bolje nego ikad. Kod devojčice. Ali nije
nije nikakva filozofija u stvari. Mislim da mora da se jede veoma, kako kažem, kontrolisano. Mislim, ne možeš da jedeš to. Lično nisam pristalica toga kao jedemo 5 puta, imamo užine, pa imamo glavne obroke i to. Ne hranim se tako. Kako si doručkovala? 2 puta dnevno. Ne doručkujem. To je moj glavni konflikt sa bilo kojim nutricionistom, zato što oni svi insistiraju na doručku. Ja prosto ne doručkujem, nisam taj tip. Jedem tek oko 12:01. To mi je prvi obrok, nekada i kasnije, ali recimo da je najranije oko 12:01. To je nešto veoma, da kažem, konkretno. Ako jedemo, ako je, ne znam, dan kad se ne posti, jedem jaja, pržena, recimo, pečena, u stvari, trudim se s manje ulja, da ti sad dam konkretno i ženama koje slušaju. Vidim da to ljude mnogo zanima, ali nema nikakve filozofije, veruj mi. Znači, to jedeš koji svaki normalan čovek. I vežbaš. Jogurt, sve to, da. I vežbam, treniram 4 puta nedeljno. I šta još ne radim, ne jedem slatkiše. Pa to je najvažnije, brate. Imaš zamene za to, šta se odmah brzaš. Znači imaš šta da pojedeš. Imaš one proteinske čokoladice, možeš sam da napraviš proteinski slatkiš. Imaš sad toliko veliki izbor tih slatkiša bez, imaš i divne neke, ajde sad da ne reklamiramo, zašto i da ne kažemo, neke zdrave varijante, recimo one zrnora, recimo oni su fantastični. Tu imaš makovnjaču, recimo bez šećera. Ja to sve jedem, ali ne jedem šećer kao šećer. I naravno ne večeram kasno. Znači moj posljednji obrok je u 6. Znači od 1 do 6 jede Aleksandra Radović, koga zanima. Jeste, to je neka 5 sati. Pa 2 puta, ne jedem 5 sati, jedem samo 2 puta, tako je. Aha. Znači, autofagija u kombinaciji sa kombinovanjem dobrih namirnica, znači nemaš ono. Ali kad uđeš u neku fazu već topljenja, onda možeš da jedeš i picu, možeš da jedeš sve, ali u tom nekom intervalu i ne 100 puta u toku tih 6 sati, nego samo 2 puta. Znači nema užina između. Piješ vodu između i posle večere piješ samo vodu i čaj nezaslađeni. To je to. Eto. Nema žedno filozofije. To je. Čuli ste. Lako, vrlo lako. Eto, sve detaljno probat ću već za godinu dana. Od ponedeljka. Slušaj sada, do kraja godine stvarno imamo mnogo koncerata, pa i tvoj koncert. Znači sezona nikad jača, ima rekla bi. Koncerata baš. Ali nije mala stavka u budžetu, te karte nisu ni jeftine. Sad smo ti mi ovde nabrajali... Ni Sava centar nije. Ni Sava centar nije, eto objašnjenja, da se ne ljutite na pevače. Tako je, ali baš tako, zato što su stravično stvari poskupele, stravično, to su neke cifre ogromne i ova cena karata koju mi imamo je zaista niska, izuzetno u odnosu na... Tako je. Ovo je, da kažem, čisto, da to je neki minimum koji eto možemo da prosto da imamo bilo kakvu računicu. Da, ljudi su željni koncerata, sad baš da 3 puta odu na neki koncert, to je, boga mi, već 100 evra skoro. Apsolutno se slažem. I to je dosta. A sad ti zamisli da si, na primjer, evo, da nisi Aleksandra Radović, da si tako obična žena neka koja želi da ide na koncert. Da. Šta bi, evo, izaberi 3 koncerta od ovih što smo ti ponudili. TAP 011, Dobro. Haris Džinović, Toni Cetinski, Miroslav Ilić, Tanja Savić, Legende i Jelena Roska. Eto ga. Gde bi išla Aleksandra Radović? Toni Cetinski, odmah da kažem. Toni Cetinski, otišla bih na Legende zato što bi je ujak u Legendama. Da moram svirač, mora se ispoštuje. Ali za moj ukus, po mom ukusu, Toni Cetinski. Dobro. I još jedan nam fali. Imamo Legende, znači Tanja Savić, Miroslav Ilić, Haris Džinović i Jelena Roska. I TAP 011. TAP 011, oni su mi onako prezabavni i oni su, da kažem, vezujem ih za neki period svojeg života, onako lep. Da. To je generacijski, to je naša generacija, to smo bili klinci kad smo se zavzečili. Aleks, imaš još nešto da dodaš možda pre nego što pozovemo sve još jednom 30. u Sava centar? Da, pa evo kažem da 30. novembra na tickets.rs i na svim prodajnim mestima Ticketsa ljudi mogu nabaviti svoje karte, svoje ulaznice. Ono što možemo da garantujemo je dobra svirka, dobre balade, noć puno emocija. Što se tiče ostalih koncerata, sve to ima na Instagramu, na mom sajtu aleksandraradović.com. Tu imaju informacije i o školi koja je upravo krenula. A ako se neko nije prijavio, tu ima i formular putem kojeg se može prijaviti u sekciji škola. I sve što je vezano za mene novo, vezano i za merch i za koncerte, nastupe i sve će moći da se pročita na mom sajtu, to jest mogu ljudi pročitati, tako da to je to.